Poštovani odbornici, nekako osjećam dužnost da odgovorim na izlaganje gospodina Žarka Todorovića, kad se javi za reč i kad bude netačan, da tako kažem. Dakle, nadam se da se u svojoj oblasti mnogo bolje snalazite nego u oblasti koju pokušavate da istražujete, pa makar se to ticalo i teme bolnice. Dakle, ako ste istraživali sajt Republičke inženjerske komore, onda ste gledali verovatno koliko koštaju kuće, a mazite koliko košta projektovanje bolnice. Sa svim specifičnim projektima vezanim za ne znam koliko instalacija i rasporede, i to je potpuno drugačija filozofija. Evo, mi smo u kontaktu sa Kancelarijom za javno ulaganje. Prethodni projekat bolnice je koštao 5 miliona dinara tačno, bio na javnoj nabavci. Mučili smo se, odnosno čitavi timovi iz bolnice su radili projektni zadatak i ljudi koji su projektovali ovu fazu bolnice su imali zadatak da zajedno sa rukovodstvom bolnice postave temelj kako će bolnica dalje izgledati i da smisle projektni zadatak za drugu fazu bolnice. I neće biti 20 miliona koliko je ovde, ali će biti dvogodišnja javna nabavka. Procena je da će projektovanje druge faze bolnice koštati blizu 50 miliona dinara. Tako su nam, pa vama je smešno, ali tako su nam ljudi rekli iz Kancelarije za javno ulaganje. A vi kao menadžer nađite projektnu kuću koja će to projektovati za 10 miliona dinara. Po svim onim kriterijima koje je Kancelarija za javno ulaganje traži. I ove cene su na bazi projekata sličnih bolnica u Srbiji, koje se već rekonstruišu. Bolnica ima ljudi 30.000 kvadrata. Sa onim klinikama doma zdravlja 35.000 kvadrata. Ali ovo što je projektovano za 5 miliona se sada rekonstruiše za 300 miliona. 2,5 miliona evra. Tako da ako ovo bude projektovano za 50 miliona, milijardu i ne znam koliko će biti rekonstrukcija bolnice. I uslov jednostavno Kancelarije za javno ulaganje za sve što smo radili je da mi obezbeđujemo novac za projektnu dokumentaciju, da oni kontrolišu kvalitet izrade projektne dokumentacije. Samo za gimnaziju ja mislim da je minimum 10 puta vraćeno projekt Antona Dorada, dok se sve to ne verifikuje. Ne znam šta će biti sa bolnicom, ali to su nam oni otprilike rekli. Rekli su nam za ovaj, za ovu veličinu, za ovu kvadraturu, minimum 50 miliona. I ja sam bio frapiran, što se kaže. Baš smo ovde izdvojili da ne bi to zaustavljali za, ne za prvu fazu projektovanja, nego za mogućnost raspisivanja javne nabavke, deo novca, a po raspisivanju javne nabavke, evo kažem, ako imate takve sposobnosti, organizujte tehničku grupu, obavestite bilo kog projektanta za kog znate da će odgovoriti kvalitetom za nižu cenu, nek se javi na javnu nabavu. Vrlo lako je pričati, to bi ja ovako, to bi ja onako, pa toliko imate poverenje, vi bi toliko. Toliko možete da radite i sa participativnim budžetiranjem i sa svime ostalom. Što se tiče trga, ja još uvek ne znam formulu da nešto radimo najkvalitetnije moguće, a najmanje da damo par. Evo, ja bih volio da trg bude od granita i da košta jedno 2 miliona evra. I onda bi rekli, pa te, da li ste 2 miliona evra, ste vi normalni za ovaj trg i tako dalje. Dakle, dajte mi formulu da za 36 miliona dinara, a to je projekat direkcije i neće biti ni štampa, ni beta, neće biti ni ove ploče, bit će, koliko ja znam, neke nove kocke, daj Bože da su što je moguće duže traju. Dajte mi formulu da za 36 miliona, odnosno 300.000 eura, napravimo trg od granita. Znači, ja bih volio zaista trg od granita. Tad kad su se radila ova dva trga, Beli trg je, da vas ponovo podsjetim, vi koji imate pamćenje vrlo kratko i upoznamo one koji ne znaju, je finansirala država, takođe po projektnoj dokumentaciji direkcije. Tada se jeste eksperimentisalo sa štampanim betonom širom, da kažem, Srbije i možda bivše Jugoslavije. Mnogo bolje urađen nego Crveni trg i ja na Crveni trg imam primedbe. Na kraju krajeva dole je urađena podzemna instalacija, ne znam, armatura i tako dalje, tako da to neko održavanje trga ili premazivanje boje ili finim uklanjanjem sloja od centimetra dva može za mnogo manji novac i brže da se održava u nekom narednom periodu, i to jeste po meni potrebno, pogotovo što se tiče Crvenog trga. Što se tiče poreza na imovinu, ja ne znam da li ova komisija funkcioniše ili ne funkcioniše, mi smo porez na imovinu za 2021. usvojili i neka ideja da se, ako je moguće naravno, nešto preraspodeli što se tiče poreza na imovinu za 2022. godinu. Vidjet ćete koliko je to zakonski teško i zato mi je mnogo milo
što vaš član, poverenik, neko u koga imate poverenje, vodite u komisiju. Kad bi samo raspodeljivali po mesnim zajednicama da ono što prikupimo iz te mesne zajednice, trošimo u toj mesnoj zajednici, nikad ne bi razvijali ravnomerno infrastrukturu u gradu. Znate kad bi se kupili prema toplom dolu 24 miliona dinara da rekonstruišemo klizište prema tom istom selu da samo gledamo porez na imovinu iz toplog dola, koji je od 2019. ili 2020. Jagoda pomogne na nivou 100.000 dinara ukupno naplaćenih para. Ili kad bi, ne znam, uradili evo izvoru, kanalizaciju i tako dalje i tako dalje. Dakle, porez na imovinu je jedan od nenamenskih prihoda uz porez na zarade, gde u ukupnom budžetu moramo da gledamo da i ravnomerno razvijemo grad i da rešavamo prioritete i da omogućimo isplatu zarada ljudima u kulturi, u vrtiću, da obezbedimo prijatan boravak deci u školama i tako dalje i tako dalje. Ako bi stvarno razmišljali da onoliko koliko sam ja platio od poreza na zarade u mojoj mesnoj zajednici, onda bi siromašne mesne zajednice bile još siromašnije, a neke mesne zajednice, ne znam, u centru, koje broje veliki broj ljudi i manju teritoriju, trebali bi, ne znam, da stavljamo Wi-Fi na svaki čašak, na primjer. Znači, moramo voditi računa da ravnomerno raspoređujemo prihode i mislim da to u ovom predlogu budžeta, koji je, kao što ste čuli, 469 miliona dinara viši i preko 200 miliona dinara je za investicije i skoro 80 miliona dinara za eksproprijaciju zemljišta, da je to i tekako o svemu vođeno računa. Znači, mi ćemo 80 miliona dinara, a ja garantujem da bi oni koji vode druge lokalne samouprave mnogo više volili da za 80 miliona dinara, na primjer, asfaltiraju neku mesnu zajednicu, nekoliko mesnih zajednica itd. itd. jer se to vidi, a ovo se ne vidi kupovina zemljišta. Ali to će nam omogućiti da uradimo sledeću veliku stvar, postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda, koje će negde u ukupnom budžetu biti više od 10 miliona eura. I bez rešavanja imovinskih odnosa nema napretka na nekim drugim poljima. Što se tiče izbora za mesne zajednice, priprema se nova odluka što se tiče broja mesnih zajednica, njihove teritorijalne nadležnosti i posle toga ne znam kada će se steći uslovi, da li će to biti jun, septembar, oktobar ove godine, bit će raspisani izbori u svim mesnim zajednicama, pa ćemo vidjeti koliko ima poverenja. Hvala.